To je novi roman iz mog beogradskog petoknjižđa, prva moja knjiga posle tri godine, posle knjige Priče Beogradanke, prvi moj roman posle šest godina bila Mečina ruka, prethodno objavljena u albumi, naravno. I ovaj, ja sam probao da, pokušao sam znači, da su tu energiju iz tih tri godine, odnosno šest, kako se gleda, nekako unesem u taj roman i da on bude, nije mi to bio cilj, ali mislim da je ispod drugačije od ovog što sam radio do sada. Prečitam o Beogradu kakav je 2000, recimo da počinjem od 2015. neki način, završavam sa 2019. ali bez SF ovaj, nekih elemenata. Još je brža atmosfera, još je očajnija nekakva atmosfera za damu, o kojoj govori i stvari o kojima govori roman, ali još su i, znači, potrebni su neki njihovi napori koji su jači i uopšte društvena situacija je gora i u tom smislu mislim da je to odmak od realnosti i da je taj odnos prema realnosti, ali nekako spontano, mislim, ja sam to tek kasnije ovaj, osmislio i ta poglavlja, sve nekako spontano da se dođe do tog nekog, tako je nešto napravljeno, koliko sam ja kontrolisao proces pisanja, koliko nisam, to ne znam.